I mi smo mislili da mi možda možemo da prodajemo prvu jutarnju kafu. Dogovor pao. Dogovor pao. Vidi koliko je sati. Nema šanse da prodamo više ni jednu kafu. Da dođu u 5. A? Samo sutra. Marina! U 5 sutra! Dobro jutro. Dobro jutro. Pa se sad dolazi na posao. To je samo mali test da vidite kako je osjećanje. Ovo ćemo plate. Kako je osjećanje kad se kasni. Marina, to za tebe ne važi. Hvala. Znate šta sam provalio jutros u 5 ujutro? Pa nemam ljudi. Pa u 5 nema. Pa nema ljudi kao napolje. Nema ljudi normalno, to ne. Ali na primjer i niko ne vozi džipa. Dobro primjećen. Ali znaš zašto? Zato što su i oni svi na početku još uvijek. Kao i mi. Vi na riblju, mi na futošku. Ajde, mi imamo duže da putujemo. Pa zato si zove futoška. Putujemo. Domaća kafa, jeste za kafu? Prva jutarnja! Ej, bre! Ajde, srećno! Domaća! Kafica! A možda da se previše deremo pa nas prijavi nek. Dobro jutro! Ste možda za kafu? Domaću kafu, 50 dinara kafa domaća. Roknula sam sada 2, 3. Previše, ja? Onako baš jako. Ali ova je naša biznis kafa, da znate. Znači, prva jutarnja biznis kafa, kreće vam biznis. Ej, neka mi se srećemo. Hvala. Hvala najlepše. Prijetno. Prijatno. Doviđenja. Sad, kafica. Bre, nema niko. Jel ovaj komunalac? A? Slučajmo kad je naranđasto, kad su oni naranđasto, mi zeleni bre. Idem ja kao da prođem pored njega, da kao osmotrim, pa ću da vam javim. Ajde molim, piti ga malo. Nije. Dobro jutro. To jeste za kaficu? Ne. Prva jutarnja biznis, da vam krene biznis. Dobro jutro. Ste možda za kafu? Ne pijete kafu? Pa dobro. Dobro, srećno onda danas. 50 dinara. Za kaficu prvu jutarnju? Ne. Domaće? Ne. Niste? U redu, srećno danas sa biznisom. Nešto je čudno ovdje bilo. Šta se ovdje događa? Kafa! Nešto mi greši. Mi nešto greši. Ma daj bre, nemoj odmah da mi odustaješ tu, šta ti je? Ne odustajem, viš da se smišljam samo gdje da krenem. Slobodno, tako da je. Dobro jutro. Jeste možda za prvu jutarnju kafu? Biznis kafu kod nas. Srećno na poslu. Bre. Ajde, ti imaš odnos sa ljudima, Imam. Ajde da vidimo. Ugri bre. Da li je dobro da odustajemo? Ne, od čega to lako. Pa ne, mislim generalno. Dobro jutro. Ste možda za kafu? Prijatno. Ako ništa drugo, bar ne Ste možda vi za kafu? Biznis kafu jutarnju, prvu, pravu. 50 dinara. Jednu? Kapiću. Svaka čast. Ajde. Prva domaća. Hvala lepo. Izvolite. Prijatan dan. Sve najbolje. To je pravi biznis sad. Dobro jutro. Ste možda za prvu jutarnju biznis kafu? Ste za kafu? A, pitali smo. Srećno! Može kafa?
Biznis kapa! Sad ću ja da izigravam budalu, možda je to poenta. Malo moraš da se nakežiš kao neki tamo, razumeš? Tako. Ali vidi ovako. Prva jutarnja domaća kapa! Može kapa? Može! Stiže! Zvolite. Tako je, tako i mi mislimo. Biznis kapa. Mi smo mali preduzetnici, znate kako ide već. Za Juge, 61 godinu. Mogu mlađi To je recept. Ljubav. Ljubav! Svaka Srećno! Srećno! Srećno, prijetno! U zdravlje! Ca, kapica! Prva domaća jutarnja kapica, biznis kapa 50 dinara. Jeste možda za kapu? Kapica, Domaća. kapica, biznis kapica. Domaća. Sad i posao. Čestitamo. Svaka čast. Hvala na časti. Ovdje piše prva jutarnja biznis. Pazite sad šta je biznis danas kad popijete ovu kafu. Evo, tu je etiketa, prva jutarnja domaća biznis kafa. Dobro jutro. Ste možda za prvu jutarnju biznis kafu? Domaća. Kreće biznis zasigurno danas. Dobre! Sad ćemo kusur. Biznis. Izvolite kusur. Najbolje. Hvala. Pozdrav. Dobro jutro. Ste možda za prvu jutarnju domaću biznis kafu. Kreće biznis danas zagarantovan. Prijatno. Srećan rad. Koleginice. Pozdrav. Uspešno je bilo. Uspešno je bilo. Dobro jutro. Ste možda za prvu jutarnju domaću biznis kafu. Kreće biznis danas ko šale 100%. Otkrio neki talent. Jel da? Volim iskoristiti. Pa ja sam znao da imam talenat za sve. Vrlo dobro. A ti nemaš talenat. Ti si pričao i hvalio se kako imaš tu sposobnost. Aha, da ti ljudi otvore srce, da ovo da... Pa pazi, dobro jutro, jeste možda za prvu jutarnju biznis kafu. Kreće danas biznis zasigurno. Moj majmune. Dobar si, baš si dobar. Jesam. Ajde ti malo, Jugoljube, ajde. Ajde da te vidimo. Dobro jutro. Jeste možda za prvu jutarnju kaficu domaću? Može. Može, čestitamo. Pazite se danas biznisa kad krene. Još jedna kafa. I šta priča on? Šta priča? Bravo. Ajde. Evo, potencijalna ušteda. Dobro jutro, jeste možda? Izvolite kafu, prijatan dan. Prijatan dan. Kako ide? Kako ne može gore? Koliko ste prodali? Jednu? Pa dobro, nismo ni mi ništa bolji, ni dve. Dobro jutro, jeste možda za kaficu? Da. Ajde. Hoće mi dalje da radimo sa njima ili nećemo? Ja mislim da neću. Pa mislim, meni se ne sviđa uopšte. Ni meni se isto. One neće da ustaju ujutru. Neće da idu opet na pijac. Ja ne znam šta da radim, ozrene. Ne. Jeli, a kako to da im kažemo, a da ne budemo baš bezobrazni? Mi više nećemo da radimo zajedno. Nećemo, brate, da radimo zajedno i to je to. Gotovo. Tako je. Tacna. Ćao. Ajde, Jugoljube. Ide nešto mi. Zdravo. Zdravo. Prijatan dan. Zdravo. Pozdrav. Ajde. Ozrene. Pa šta kasniš uvek? Slušaj, bolje što smo mi raskinuli biznis. Gotovo. Gotovo s njima. Prošlo je bezbolno. Pare su tu. Idemo. Ajde. Idemo dalje. Idemo da smišljamo novi biznis. Jel, ima tu još malo kafice? Ima. Ajmo.